Natalija, uzmeš marker, ti ćeš se potpisati na jednu kartu koju god hoćeš izaberi iz ovog špila. Slično. I pokažeš kameri i potpišeš se. Napišeš svoje ime, broj telefona. Šalim se, naravno. Tako. Da li je kamera videla koja je to karta? Odlično. I sad gledaj, Natalija. Ubaciš kartu, evo recimo tu. Gledala si 100 puta, a i vi ste gledali kako mađioničar pronalazi kartu iz špila promešanog. Sad ćete gledati to 101. put. Gledajte. Ja ću staviti karte u usta i pokušat ću da nađem Natalijinu kartu, ali jezikom. Pazite, to je značajno teško. Pogledajte, od svih ovih karata samo je jedna Natalijina i ja ću pokušati da je nađem. Aha, Ne. Ovo je, aha. Ova? Ne. Ova, ne? Ne. Aha. Uhamberno. I ostavio sam ih 3 puta. Natalija, molim te, uzmi to ovim rukom. Nećeš. Dobro, ajde, ja ću. Ja sam profesionalac. Koja je bila tvoja karta, Natalija? Jedinica srce. Jedinica srce. Dame i gospode, jedinica srce i na njoj jedan doktorski potpis. Natalija.